A ako još nemate ideju gde ćete nakon posla, naš predlog je da posetite večeras plato Spensa i petak provedete na stepenicama. Tamo vas čekaju pivo i vina domaće radinosti, a neće manjkati ni dobre muzike. Deo atmosfere preneće nam naša dežurna ekipa i Katarina Mišić. Katarina, da li već pristižu Novosađani? Teodora, za sada tek poneki sugrađanin. Čini se da ćemo za onaj pravi doživljaj morati da sačekamo da zađe sunce, ali do tada trebalo bi da čujete šta nas to sve očekuje ovde na platovu Spensa do ponoći, a to će nam reći Igor Vapenski iz udruženja Zanatska ulica. Igora, je dobar dan, pa evo da čujemo šta ste nam to sve pripremili. Dobar dan. Pa za sad smo sunce samo spremili, lepo vreme za večeras. Nadamo se, kao što si rekla, da će od nekih 7, pola, 8, 8, sad se zaista kad zađe sunce, biti malo posećenije, što se desilo prošli put. Spremili smo zanatsko piva, zanatski džin, tu i zanatska klopa koja se nalazi nama trenutno iza leđa. Na ofiru se sprema onako dosta zanimljiva jedna situacija na otvorenom plamenu. Za sada mislim da su svi preduslovi ispunjeni, da bude dobra žurka. Nešto nalik prošlo. Verujemo da će tako i biti. Evo, približite nam, kada već govorimo o zanatskom pivu, zašto bi neko trebao da se opredeli baš za zanatsko pivo u poređenju sa, recimo, komercijalnim proizvođačima? To je opet standardno tema neka za neke duže razgovore i sve, ali mislim da je u redu se potraži mali proizvođač, to jest neki zanatski proizvođač, pa makar to bilo i pivo, vino ili neki drugi proizvod. Mislim da time samo u stvari dajemo na značaj u celoj ovoj situaciji. Nama trenutno ovakvi neki događaj znače dosta prolaznika i slučajnih i namernih, saznaju za neke nove ukuse, naprave neke nove svoje favorite i u principu zbog toga radimo to na ovaj način. Ti specifični ukusi jesu ono što je posebno kada su u pitanju kraft piva, pa evo preporučite nam nešto. Šta bi to trebalo da probaju oni koji se večeras zateknu ovde? Pa mislim da će to biti bilo koje hladno trenutno zbog ovog sunca, ali stvari ukusa treba samo probavati i naći će se idealno pivo koje odgovara svačijem ukusu. To jest ne svačijem, nego određenom čoveku je određeni ukus približan. Ne bi sad mogu ništa da izvojim, jer meni po ovom suncu prija tipa saur, a već oko 8-9 može se pije neka IPA, tako da, eto, taj redosled nek probaju. Da li možda imate neku preporuku za dame? Dame obično nisu neki ljubitelji piva, da li se vi možda slažete sa tim? To se kod krafta dosta promenilo i dosta su devojke, dame, onako pronašle svoj pravac, ali nije to ništa specifično, kažemo sad da je to neka pšenica ili nešto. Tačno je onako kao i kod muškaraca, svakom sviđa određe. Naravno, uvek su lageri najpopularnije liče na industriju i onda je to nekako za sada najpribližnije korisniku. Ali svi koji žele se oprobaju i upuste u neke ukuse, onda uglavnom to budu IPA, APA, onako tu se vrte uglavnom ljudi. Da, gde je dobar provod, tu je i dobra muzika, ali tako? Da. Pa za danas smo, to nam je neka namera da se zajedno sa kulturom Spensa, koju moram da spomenem i da se zahvalim na saradnji, smo nešto namerili da sve bude rotacijono, muzika, hrana, manje više mi pivare smo tu iz Novog Sada pa smo tu, ali da tako neka gostovanja muzička i recimo hrana, taj neki street food, da to malo ispromovišemo i da ljudi u stvari dođu, uživaju na stepenicama. Dosta iz moje generacije starih i mlađih je provjelo ovde na platovu svoje neke početke izlaska i to, pa malo eto se odužimo tom nekom starom vremenu pa da vidimo. Nadam se da će biti kao bar prošli put i da neće biti nekog nevremena da nas rastera. Eto, odlična prilika da se večeras podsete toga, ali tako? Pa to je prva kapisla, bila kad smo rekli petak na stepenicama, što na tom sastanku nas 10 je odmah krenulo da se seća svega što se dešalo. I onda je bilo da, to je to, idemo sad. Trebalo bi da izguramo celo leto, ali s ovim vrućinama i ovo mislim da ćemo možda u nekom trenutku i mi godišnji praviti pa se vratiti tamo od avgusta. Ali za sad sigurno još sledeći i još jedan vikend posle toga smo ovde. Igore, hvala vam što ste govorili za razglednicu. Hvala vam. Hvala vam.
Eto, poštovani gledalci, ja ću još jednom ponoviti za kraj, odlična prilika da kraj radne nedelje provedete tako što ćete se opustiti ovde, imat ćete priliku da probate piva kakva ne možete da probate na rafovima supermarketa, tu je naravno i odlična muzika koja će se pobrinuti da uživanje bude potpuno. Eto, toliko za sada sa Platoa Spence.